Smo pričali jednom, spomenuo sam ti onu rečenicu Jack of all trades, pa ja to nastavljam sa Master of Universe. Cijela ta filozofija američkog startupa i kako se to treba da izgleda je nekako idealna na papiru. Founder, odnosno osnivač ili CEO Telegrama je jedan čovjek koji zapravo ima cijelu firmu u svom vlasništvu, bez ikakvih investitora, deljenja, šerova i tako dalje. Founders je nama dosta pomogao zato što falio nam je taj fokus i donekle da se vratimo na taj pravi put i generalno ta šira slika što se tiče svega. Ono što je za nas bilo najteže su ti pičevi i taj ceo proces kako doći do dobrog piča, kako pičovati investitorima i onda to je sam nekako preuzeo i tu ulogu mentora koja mi je ponuđena da pokušam da pomognem drugim startupovima koji imaju isti problem. Dok je pre par godina 1, 2, 3 što se tiče startupova bila nekako i normalna investicija, sada je to spalo na bukvalno, makar ono što smo mi dobijali kao ponude, 20, 30, 50, maksimalno 100.000 eura. Dok je u Švedskoj to drugačije. U Švedskoj ako razmišljamo o tom poslu, ja ga radim. Ljudi čini mi se da ne razumeju koliko to iziskuje i vremena i truda i svega. Da smo tu za klijenta da mu pomognemo da ostvari svoje ciljeve. I jedino tako možemo da napredujemo i to je opet nešto što sam naučio u Švedskoj. A što nije da kažem izraženo ovdje. Ali to je taj odnos koji je zapravo najbitniji. U životu, kao i na terenu, istrajnost je ključ uspeha. Naš partner je prepoznao da uspešni preduzetnici, kao i uspešni sportisti, moraju imati viziju i biti uporni. Veruj u sebe i verovat će svi u tebe. Hvala što verujete u nas. Dobrodošli u drugu sezonu Startup priča. Dobrodošli u još jednu epizodu Startup priča i podcasta gde pričamo o preduzetništvu, pretežno o startupima i o savjetima i iskustvima kako da zapravo napravite nešto bolje. Danas je sa nama gost, kolega iz jednog programa gde smo se upoznali i na neki način podelili muke i naučeno. Imaš isto iskustva kao i ja 3 firme, ali ono što ja nemam je veliko iskustvo rada u inostranstvu. Miloš Lukić, dobrodošao u Novi Sad. Bolje vas našao, hvala što ste me pozvali. Da, tako je, samo 3. Hoćemo da stanemo tu ili nećemo dalje. Jeste, da, to je, da kažem, jedna od prvih razlika u možda nekom preduzetničkom putu je to što smo mi krenuli sa otvaranjem firme u Švedskoj. To je bilo 2015. godine i iako smo radili na srpskom tržištu. Sigurno sam da sam izostavila u ovom uvodnom špicu puno još stvari, ali htjela sam se našalim zapravo da se sećam koliko je razliko pravilo to kada smo bili u Founders institutu, na to sam mislila, tu smo se upoznali i koliko je zapravo tebi dalo prednost, mada ćeš nam reći šta je u stvari razlog zašto si se odlučio. Ajmo da krenemo od samog starta, neki tvoj razvojni put. Predstavi nam kako si krenuo uopšte u preduzetništvu i onda i u startup i tako dalje. Jasno. Hvala ti. Pa u principu ja sam još na fakultetu znao čime ću da se bavim. Moja neka želja je bila da imam svoju firmu. Još od tog nekog ranog puta pravljanja karijere i dok sam išao na fakultet, radio sam kao freelancer. Tako da generalno imam 15 godina iskustva u radu sa klijentima, što mi je pomoglo u celom tom putu da osnujem svoju firmu. Ono što je također bilo zanimljivo je što su se nekako kockice, imao sam sreću zapravo da se sve posložilo kako treba od, da kažem, tog freelance posla gde sam stekao iskustvo i rad, mislim ta prva početna iskustva što se tiče rada sa klijentima, do prve firme, rada na velikim projektima, do sledeće firme gde sam bio team leader, gde sam vodio ceo tim i tako dalje. Čekaj, šta si završio? Da, završio sam višu elektrotehničku u Beogradu, smer nove računarske tehnologije. Popularan IT-evac. Da, onaj što nije u fonu, nego preko puta. Da. Ali čini mi se da nisi tipičan
IT-evac, mislim u smislu nekih socijalnih veština. Šta misliš da je u stvari ono što te najlakše odgurnulo u taj preduzetnički svet? Pa zapravo, ne znam, mislim da je ta želja da nešto napravim sam, taj možda inženjer u meni ili ta možda neka kreativna persona koja se krije iza i te nekako same pozicije koja je prebila kao web dizajner, gde si morao sve da znaš i sve da radiš, nije podeljeno kao danas. Ali generalno dosta sam komunikativan od uvek bio i otvoren, znao sam šta želim, tako da mi je to pomoglo u celom tom putu. I možda za sebe ne bih rekao da nisam onako tipičan, ali možda dinamičan više nekako prava reč, zato što i dalje me vuče to da želim da znam mnogo stvari, da želim da proširim svoje znanje, da želim da ne budem fokusiran samo na jedno. Kada smo pričali jednom, spomenuo sam ti onu rečenicu Jack of all trades, pa ja to nastavljam sa Master of Universe, jer mi se to nekako dopada da ja mislim da bez znanja, bez tog širokog spektra znanja, ne može da se napreduje nešto mnogo. Pa da, puno pričamo o toj multidisciplinarnosti i sad, mislim, ovo gde ti to spominješ nije da budeš stručnjak u svemu, nego da imaš tu širinu poznavanja. Mislim, sad mogu čisto neku paralelu da povučem, pošto se potpunosti slažem sa tim. Ja sam iz nekog projektnog menadžmenta, što mi je struka i čime se bavim u suštini, samo što ima projekat više vrsta, pored toga što sam u startup svetu, najviše sam projekata u eventovima radila i sad ti tu nekako sve to kombinuješ i praviš, ali je ta neka multidisciplinarnost uvek veoma važna da znaš ono šta štampa treba da uradi, šta produkcija treba da uradi, šta treba, ne znam, da se uradi marketinški i kako to sve nekako da se upakuje na najbolji mogući način. Izvini, ako mogu da te prekinem, upravo to, mislim da pogotovo na početku razvoja bilo koje firme, uglavnom su osnivači, oni koji najviše rade, i da kažem dosta, i dan danas postoje firme i da kažem CEO-ovi velikih firmi koji znaju da rade mnogo toga, ali su naravno fokusirani na ono što je bitno, ono što je u tom trenutku najbitnije za njih i za razvoj te firme. Tako da, veoma je bitno imati, smatram da je veoma bitno imati taj širok spektar znanja, ali naravno kao biznis moraš da se fokusiraš na određene stvari, da bi jednostavno firma i sve mogu da napreduje. Da ne bude one man show i da... Tako je. I sa druge strane, to delegiranje koliko je važno. A znamo iz ovog, opet sad se vraćam na naše zajedničko iskustvo u tom akceleratoru, gde jeste jedna od stvari da nije dobro da si one man show, odnosno da nije dobro da si jedan founder, i to je nešto što smo naučili, odnosno sam recimo ja naučila da je velika mana i svi ti aspekti u stvari dođu do izražaja onda kada imaš veliki pritisak i kada treba da podeliš, ne možeš sve raditi sam, ali je dobro da u principu imaš jedno opšte znanje. Pa jeste, mislim, svakako je lakše podeliti sve u životu sa nekim i imati partnera i što se tiče naravno i delegiranja posla i svega, uvek je lakše kada imaš tim nego kada sve moraš da uradiš sam. Founders je tu, mislim, cela ta filozofija američkog startupa i kako sve to treba da izgleda je nekako idealna na papiru. Sa jedne strane postoje, dok ne znam, ceo taj razvojni put nekog startupa po američkom principu se zasniva na tome da ti tražiš investitore, da firma eksponencijalno i veoma brzo raste. Ti imaš i veoma uspešne firme, recimo gde, ne znam, founder, odnosno osnivač ili CEO Telegrama je jedan čovjek koji zapravo ima celu firmu u svom vlasništvu, bez ikakvih investitora, deljenja, šerova i tako dalje. Tako da ne mora sve da bude uvek kao što je na papiru, postoje razne priče, svako, mislim, naravno i neko
bolje funkcioniše sa više obaveza, neko ne, tako da sve je to. Ali ti si i mentor postao, je li tako? Posle toga. Mislim, mi smo, da se, ajde kažem, da se pohvalimo, mi smo završili Survivori. Među, koliko je, 1/4, je li tako, nas je na kraju završila to. I ti si zatim imao i neke pregovore za investiciju, je li tako? I postao si mentor. Tako je. Pa Founders je nama dosta pomogao zato što falio nam je taj fokus i donekle da se vratimo na taj pravi put i generalno ta šira slika što se tiče svega. Mi jesmo vodili, mislim onaj deo koji smo preskočili možda da napomenemo je da već 8 godina ja sa kolegom Markom vodim digitalnu agenciju koja je bazirana u Švedskoj i u Srbiji. I sad mi imamo dosta iskustva što se tiče razvoja biznisa i tog dela poslova što se tiče usluga. Ovo je nešto, Reddit CMS kao startup je totalno nešto drugo da je zapravo u pitanju proizvod i kao startup postoje drugačija pravila, da kažem, odnosno procesi kako bi možda nešto trebalo da se uradi. Founders je tu imao veoma bitan uticaj na ceo taj naš razvojni put koji se desio i koji će se desiti. I da, mi smo na kraju samog programa došli do investitora, prvog, i ušli, da kažem, u taj ekosistem, odnosno u taj svet, onako, sa jednom brzinom koju sad treba da ispratimo nadalje. I posle toga, od uvek zapravo, mislim i u ovom poslu koji trenutno radim, uvek imaš dosta konsultacija i u radu sa klijentima, u radu na projektima, tako da je taj neki mentorski deo u ovom slučaju što se tiče Founders Instituta bio konkretno vezan za ono što sam ja prošao, moje iskustvo vezano za pičeve, konkretno. O drugim stvarima ne mogu da pričam, jer i dalje nemam startup firmu koja je toliko uspela kao druge. Ali ono što je za nas bilo najteže su ti pičevi i taj ceo proces kako doći do dobrog piča, kako pičovati investitorima i onda to je sam nekako preuzeo i tu ulogu mentora koja mi je ponuđena da pokušam da pomognem drugim startupovima koji imaju isti problem. Da. Kao što smo imali, da. Rekao si malo pre da smo preskočili zapravo, uhvatili smo se jedne teme. Ajme da se vratimo na sam neki početak. Ti si imao, prvo si se zaposlio negde i onda si, sećam se, spomenuo negde da si imao ponudu da radiš ili si dobio opciju da radiš za Booking. Da. Ali da si u tom momentu i sad tu kreće stvari da se odvija. To mi je onako zanimljivo, podeli s nama. Da, ceo taj put je meni takođe veoma interesantan zato što ja naprej nikada nisam pokazao diplomu na bilo kom poslu. Prvi posao je bio za jednu firmu koja je radila na velikim projektima poput MTS-a, Monda, Telekoma i tu sam video kako velike firme funkcionišu, kako se radi na velikim projektima. Sledeća firma je bila startup firma od 10 ljudi, koja je zapravo pokrenuta bila samo na osnovu jednog projekta, znači jednog klijenta. I tu sam dobio ulogu team lidera, gde sam vodio svoj tim, tako da sam tu stekao znanja što se tiče liderstva, što se tiče, da kažem, formiranja te kulture unutar tima i tako dalje. I taj startup je zapravo bio meni u tom trenutku san snova. To je bila moja idealna firma, idealna pozicija gdje sam hteo da budem, imao sam perspektivu i za napredovanje i za dalje. Sve, ali u tom trenutku iz razonode, da kažem, sam se prijavio za posao za Booking.com. I prošao sam sve testove, sve i došli smo do finalnog razgovora gdje sam bukvalno istrčao na taj razgovor iz firme, gdje su mi oni rekli da su veoma zadovoljni sa mnom i da žele da dođem u Amsterdam, da pričamo o tome kada mogu da krenem da radim i kako da promenim lokaciju, odnosno da počnem da živim tamo. A do tada, izvini, ti živiš u Beogradu? Do tada sam ja u Beogradu, da, u toj firmi. Još Švedska nije u priči. Tako je. I da, Švedska nije bila u priči, niti otvaranje firme u tom trenutku sam, da kažem, to nekako stavio sa strane, zato što ta firma gdje sam radio je bila, svi smo bili prijatelji, super smo svi funkcionisali
jednostavno to je bilo to. Nije bilo potrebe za nečim dalje. I bilo je idealno sa te strane što sam, da kažem, uživao u svim tim benefitima firme kako bih i sam želeo da imam, s tim da nemam odgovornosti kao što bih imao da vodim firmu. I sećam se baš tog dana, vratio sam se sa tog razgovora za posao i onako šokirao sam sve kada sam rekao šta se zapravo desilo i svi su mislili da ću da odem, da ću da prihvatim to. Bili su svi tužni i onda sam rekao da je to naravno šala. I odbio sam Booking.com jer sam mislio da je ta firma, ta pozicija, ta ekipa, taj tim. Taj startup pravo mesto. A čime se bavio taj startup? Cijela firma je zasnovana na samo jednom klijentu koji je zapravo finansirao ceo tim od 10 ljudi, s tim što je polovina bila predodređena samo za taj projekat. Mi smo se bavili sajtovima, znači jedan deo firme je radio tu mobilnu aplikaciju za tog klijenta, što je bilo zapravo glavni posao, a drugi deo firme je bio predodređen za pravljenje sajtova, inovacije što se tiče samih sajtova i tog dela. Znaš što je to dream job? To pokušavam. Pa dream job zato što jednostavno to, imali smo mogućnosti da radimo šta smo želeli, imali smo mogućnosti da budemo kreativni, inovativni, nismo imali nekog ko će da nas putava u tom nekom, da kažem, razvoju same firme, jer smo nekako svaki pojedinac, odnosno svaki kolega, svaki zaposlen u toj firmi je učestvovao u daljem razvoju firme. Znači, svi smo bili nekako jednaki, nije postojalo hijerarhije, nije postojalo jednostavno te neke loše kulture, nego je sve bukvalno bilo idealno do malo posle tog razgovora za posao za Booking.com. Gde je sve krenulo nizbrdo i onda je firma propala u godinu dana. I svi smo ostali bez posla, da. I šta si naučio iz toga? Pa prva stvar je to da odnos sa klijentima je veoma bitan i taj startup je propao zato što taj glavni klijent, odnosi sa tim glavnim klijentom su se pogoršali. Rekao bih, s obzirom da nemam dovoljno informacija, rekao bih da je to bilo, da je krivica firme bila, ne krivica klijenta, ako to uopšte i postoji, ali ajde da kažemo tako. Sa druge strane, shvatio sam da je veoma bitno imati dobar tim, da je voditi firmu znači biti transparentan, imati poverenje u sebe, u ekipu koja je oko tebe, naravno i oni u da kažem, top management koji treba da vodi celu firmu. U toj firmi sam upoznao najključnije ljude u svom životu, a to je Marko, koji je moj trenutni partner i u svim poslovnim poduhvatima. Zajedno smo osnovali, posle propadanja te firme, zajedno smo osnovali Creative Brackets, digitalnu agenciju, i sada Ready CMS. Marko je zapravo tada došao u tu firmu kao student koji je trebao tu da vrši praksu. Ja sam mu bio mentor i tako smo se upoznali. I onda smo odlučili posle toga da jednostavno probamo nešto sami, da mi napravimo firmu koja funkcioniše tako dobro unutar, ali podjednako dobro i iz polja, odnosno da ne napravimo iste greške kao što su bile napravljene prethodno. I druga osoba koju sam upoznala je moja supruga, Jelena. Ona je bila project manager u toj firmi. I bila je u našem timu i obično se našalim da sam se zapravo smuvali zato što ja nisam želeo da ona bude moj menadžer, a u stvari sada mi je ne samo menadžer tog jednog malog posla, nego u životnim, da. Tako da to je neka veoma onako lepa priča. I radite i dalje zajedno? Ne, Jelena ima nastavila karijeru u drugim firmama, ali da, Marko i ja smo i dalje zajedno. Dobro, ali delite jedan lep period karijere zajedno. A sada života. Da. Znam da si spomenuo za tu digitalnu agenciju da zapravo funkcionišete bez reklama i koliko je važan taj odnos sa klijentima, je li tako?
Da, to je opet veoma specifično, ja mislim, možda ne samo za nas, ali za nas u smislu što već 8 godina uspešno vodimo digitalnu agenciju bez da smo imali, koja je zapravo i marketinška agencija, bez da smo imali jednu reklamu za nas i da smo radili bilo šta na tom polju, već smo se samo fokusirali na odnose sa klijentima i 90, da kažem, % novih poslova koje dobijamo su putem referala, odnosno putem preporuke. I ovih 10% recimo da kažemo da je SEO i neki drugi kanali. Što se tiče investicije koju si spomenuo nakon završavanja Founders instituta, tu se sećam, pričali smo još, pa ne znam do kraja šta se tačno desilo, mislim kao i najčešće to nije tek tako, kako ljudi zamišljaju, nego prolaziš kroz neki proces upoznavanja i svega, ali mislim da je to isto neko interesantno iskustvo koje možeš podeliti. Jeste, pa mi smo u ceo taj proces sa Founders institutom i u taj razvojni plan startupa i ušli sa tom željom da tražimo investicije i da dođemo do, da kažem, glavnih investitora koji će da pokrenu ceo dalji razvoj, odnosno skaliranje Ready CMS-a. Ali ono što smo shvatili, odnosno ono do čega smo došli sada je malo drugi, da kažem, nešto različito od onoga što smo planirali, zato što iako smo došli do velikog broja investitora, shvatili smo da makar i naše iskustvo trenutno sa našim startupom u trenutnom ekosistemu je to da postoji dosta investitora, da su investicije dosta manje nego što su pre bile. I šta znači manje? Na primjer, dok je pre par godina 1, 2, 3 što se tiče startupova bila nekako i normalna investicija, sada je to spalo na bukvalno, makar ono što smo mi dobijali kao ponude, 20, 30, 50, maksimalno 100.000 eura što se tiče investicije. I to je, da kažem, u neku ruku i okej, ali naš plan je bio da kada dobijemo investiciju da možemo se fokusiramo na razvoj, na klijente, na prodaju i tako dalje. Sa investicijom koja je veoma manja, odnosno recimo investicijom od $50,000, šta bi to značilo? Mi bismo morali da zaposlimo nove ljude, da proširimo tim, što uzima jedno određeno vreme. I sa tom investicijom, bukvalno, recimo, da bismo mogli da imamo neki runway od možda od 6 meseci do godinu dana. Ali kada prođe taj neki period, recimo 6 meseci, osnivači moraju odmah da se upuste u ponovno traženje investitora za sledeću rundu. Tako da taj proces jurenja investicija, kada jednom kreneš, zapravo nikada ne prestaje, dok ne razviješ firmu dovoljno da možeš da kažeš ok, sada imamo dovoljno prometa i dovoljno zarade da možemo sami da sve skaliramo. I to je prva stvar koja nam se nije svidela i koju nismo mislili da će baš tako da funkcioniše. Jer cepkanje, odnosno uvlačenje više investitora, cepkanje šerova i nekako jednostavno odvlači fokus od razvoja proizvoda, od klijenata koji nam sada fantastično ide. Tako da ne znam, malo smo se sklonili iz tog sveta, malo smo možda čak i odustali od toga do možda ponovo za ne znam, godinu dana recimo kada budemo bili više možda spremni i sa naše strane da uđemo u takvu neku. A jeste rejzovali, jeste podigli investiciju ili niste? Sad, preko Founders instituta došli smo do Royal VC-a. Okay. Oni su investitori koji zapravo tu prvu investiciju daju na određenu sumu od $10,000, znači daju određenu sumu od $10,000 i s tim što kasnije ti si ušao u njihov ekosistem gde možeš da kažem, uđeš u razgovore i pregovore za sledeće runde. I to je ono kada imaju neki uslov da bi uopšte... Da, to je preduslov da dobiješ, da uđeš u taj, da kažem, program. Da. Ti pored Royal VC-a možeš da tražiš i drugi investitor, odnosno mi kao startup možemo da imamo i druge investitore,
i da radimo, mislim, odrešene su nam ruke što se tiče toga, možemo da imamo i koinvestiranja i tako dalje. Tako da mi zvanično jesmo uzeli taj početni deo tih investicija i zvanično smo dali 1% firme Loyal Visiru, kao što smo i u Foundersu morali da ustupimo, da kažem, procenat za taj ceo program. Tako da, eto, to je trenutno stanje naše što se tiče... Dobro, iz ovoga bih izvukla onako neki zaključak koji mislim da je interesantan za sve koji su u startupu i koji hoće da uđu i razmišljaju ili su trenutno pičuju za investiciju, da ovo iskustvo, odnosno da treba dobro promisliti i biti svestan toga da to kad uđeš jednom, da to u stvari je tek jedno kolo koje kreće da se kotrlja i često nije uopšte olakšanje, nego zapravo drugačiji koncept poslovanja. Ali s čime se bavi Ready CMS? Da, Ready CMS je e-commerce SaaS platforma koja je fokusirana na skaliranje malih preduzeća, malih online biznisa ka velikim market liderima. I to je ono što smo uspešno uradili i što u portfoliju već imamo nekoliko firmi koje su počele kao male prodavnice, a sada su bukvalno market lideri sa po 60 plus hiljada proizvoda na našoj platformi sa ogromnim prometom novca i tako dalje. I Ready CMS je malo drugačiji od ostalih CMS-ova što nudi alate za ceo tim, ne samo tim koji kod klijenta radi u smislu organizacioni tim i tako dalje, već i marketinški tim, prodajni tim i tako dalje. Tako da je sve napravljeno u tom smislu da mi poboljšamo, odnosno poguramo klijenta da raste i da ostvari što bolje rezultate. To je neka vrsta, sad WordPress, Shopify, može da se na neki način to nazove konkurencijom vašom ili ne? Na neki način može. Mi doduše gađamo jedan poseban segment, odnosno fokusirani smo na saradnju sa digitalnim agencijama, sa drugim digitalnim agencijama koje zapravo rade za klijenta. I tu naši alati dolaze do izražaja zato što digitalna agencija zapravo koristi alate Ready CMS-a kao što su veoma bitne analitike, marketing i prodajni alati koji pomažu i njima da pruže bolju uslugu, ali također pomažu i klijentu da skalira svoj biznis. Tako da i WordPress i Shopify u neku ruku jesu konkurencija, samo malo nekim drugačijim twistom. Dobro, da twistujemo sad još jednu stvar. Na početku sam rekla da eto, imamo to neko zajedničko iskustvo i poznanstvo iz ovog programa, također da imamo neko ovako široko interesovanje, 3 firme, to sam se našalila, ali evo, igrom slučaja sam zapamtila, jer također žongliram sa tim, ali ono što mislim da je jako interesantno da podelimo, ti si, znači imaš firmu u Švedskoj i zanima me to iskustvo, šta ti je to donelo, zašto si se odlučio, to nam nekako približi. Svakako je Švedska jedna zemlja, možda i neka kultura koja ti je donela sigurno neke različitosti i verovatno i benefite. Jeste, da, mi smo se odlučili da otvorimo firmu tamo iz tog razloga zato što smo tu vidjeli prednost u otvaranju firme u Švedskoj, kao prvo pogotovo na našem tržištu kada kažete imamo firmu koja je registrovana u Švedskoj, daje neki poseban značaj ozbiljnosti i neku profesionalnost koju imamo u startu u odnosu na druge domaće firme. Sa druge strane, sam moj boravak i život tamo me naučio dosta toga o samoj kulturi i ponašanju, odnosno vođenju firme. Jedna zanimljiva onako, mislim, šta je meni bio šok kada sam prvi put tamo otišao, kada sam tamo radio, je što, a zapravo možda i najveća razlika u odnosu na Srbiju, je tamo što kad tamo kreneš da radiš recimo na nekom projektu. I ti u tom trenutku kada kreneš da razmišljaš o tom projektu, tebi teče vreme za taj projekat. Dok se kod nas sa tog stanovišta gleda da kad sednem da radim konkretno, recimo ako treba da napišeš neki tekst, onog trenutka kad sam seo da kucam taj tekst,
to vreme je zapravo se gleda kao vreme da radim za tog klijenta i to obično vreme je ono vreme koje agencije, freelanceri i tako dalje biluju klijentima, dok je u Švedskoj to drugačije. U Švedskoj ako razmišljam o tom poslu, ja ga radim. Znači nebitno da li sam za kompjuterom da kucam, ono što treba taj tekst ili pravim sajt ili šta god, ako razmišljam o tome, ja zapravo i radim to. Misliš, bolje se naplaćuje vreme ili bolji fokus? Bolje se naplaćuje, a i sam taj balans privatnog života i poslovnog života je dosta onako podeljen, ali veoma logično. Poštovanje prema samom poslu, poštovanje prema privatnom životu, prema obavezama, prema psihičkom stanju, prema mnogo u Švedskoj se dosta gleda na to, na dobrobit tvog stanja, a ne samo koliko si nešto uradio i tako dalje. A šta si svega toga naučio? Kako ti balansiraš? Pa, mislim, to se negdje poklopilo sa mojom idejom zapravo kakvu firmu želim da imam. Ne korporaciju gdje nikog ne zna i da su svi samo, da kažem, jedna broj na papiru i tako dalje, već jedna prijateljska atmosfera gdje se svi poštujemo, gdje svi znamo, bukvalno kao startup u kom sam nekada bio, gdje postoji transparentnost što se tiče svega, gdje postoji veliko poštovanje i, da kažem, tog privatnog života, obaveza, pogotovo, naravno, ljudi sa djecom, sa porodicom. I to me donekle onako poguralo da taj ekosistem, odnosno taj neki životni i radni poslovni standard postoji i kod nas u firmi. I dan danas i to je nešto što održavamo onako i što nam je veoma, veoma bitno. I zbog toga mi kažemo da smo švedsko-srpska firma. Tražimo neki balans između svega toga. A ste se vratili kada u Srbiju? Ja sam živio u Švedskoj, da kažemo, između 3 i 4 godine. Ceo tim je svakako u Srbiji, ali kao tržište radno pokrivamo manje više i Evropu i ceo svet, pošto imamo klijente iz Amerike i Kine. Tako da je tim lokalni. A i ti za investiciju pomaže to što imate firmu u Evropskoj uniji? Da, dosta, zato što su drugačije i regulative i generalno u Švedskoj sve manje više funkcioniše online. Dosta stvari možeš da završiš sam, možeš da završiš online i veoma brzo. Nema potrebe da se nešto fizički potpisuje, da se negdje ide, da jednostavno je sistem ceo dosta je lakši za preduzetnike i za biznise. Tako da je to dosta pomoglo i u samom, da kažem, širenju i startupa i agencije, ali mislim, osnivanje druge firme u Švedskoj je bilo veoma jednostavno. Trebao nam je način naplate za klijente koji dolaze širom sveta, što je bio Stripe. Stripe može da funkcioniše kao payment procesor u Švedskoj, u Srbiji ne može i to je bila onako prva tačka kako da naplatimo ljudima za naš software. Reci mi sad kao mentor, šta je po tebi najvažnije startuperima da znaju? Šta je taj neki mindset koji je najvažniji kada neko ulazi, počinje uopšte da razmišlja i da razvija svoj startup? To se sada dosta razlikuje s obzirom da imam i porodicu i dete. Pre je to bilo nešto drugo. I možda bih i tu napravio podelu zato što ljudi čini mi se da ne razumeju koliko to iziskuje i vremena i truda i svega. Tako da za one koji pokreću posao, recimo mlađi su, nemaju porodicu, nemaju te obaveze sa te strane, rekao bih samo fokusirajte se, uložite vreme i trud zato što to imate i to je najbitnije. Sada i kada je tu i porodica i kada su neke druge obaveze, tu mnogo više stvari mora da se delegira. Mnogo je bitnije imati tim ljudi, znači ne možete sami. Dok kada, recimo, nemate toliko obaveza, bukvalno jedan čovjek može da hasluje mnogo više nego kada se dođe u neke druge obaveze. Tako da možda bih istakao to. Mislim da je vreme tu ključna stvar i
pored toga, naravno i druge stvari, fokus, pravljenje tog nekog cilja, mislim da sve mora da se zapisuje i da je najlakše kada se sve zapiše i kada se pravi plan na duže staze, da se on polako prati. Ja se sećam toga da si vrlo detaljan i onako pedantan i to je, mislim, pogotovo za jednog muškarca koji je izuzetno pohvalno i svakako za primetiti. A šta si nekako još, možda i taj pitch deck i zaista Founders Institut, ako smo nešto radili, pičuvali smo. I sećam se koliko smo se puta i nervirali, da, ne želimo da se setimo nekada, ali šta si nekako ti iz svega toga izvukao u smislu te upornosti, tog konstantno, kako da kažem, i to je neki balans, znaš, ne možeš svima ugoditi, a onda ti dobijaš neke savete, sad s jedne strane ti saveti te jačaju, odnosno te sugestije, pa i kritike, te slome pa te ojačaju, ali onda sam imala recimo faze kada ona kao, ne možeš svima ugoditi, ne mogu sad sve da slušam, sluditi, ne želim da čujem više ničije mišljenje, pustite me da napravim kako ja mislim da treba, a ni to nije dobro. Šta je nekako tvoja onako impresija sad kad je to sve prošlo i mislim, kažem, znajući da si i dalje u tome i prošla je sad već jedna cijela generacija, tako sad će ponovo treća. Šta je nekako po tebi tu ključno, jer taj pitch deck je nekako taj početak. Da. Je li tako? I početak i kraj. Mislim, može da bude kraj. Pa jeste. Mi smo celu prošlu godinu, nakon što smo završili Founders i nakon što smo dobili tog prvog investitora, fokusirali smo se na to da pokažemo investitoru da smo spremni za širenje. I fokusirali smo se bukvalno na taj odnos sa njima, a možda malo manje na onaj neki put koji smo sami smislili i projektovali. I kao što si ti rekla, u Foundersu je veoma dobra stvar što ima mnogo mentora, što možeš da pitaš bilo koga za bilo kakvu pomoć i što će svi iskreno i želeti da ti pomognu. I različiti su potpuno i struka i oblasti i onda možda nađeš sebi baš neko ko ti fituje. Da, mislim da što smo mi shvatili da je prošla godina možda malo bila greška za nas i da smo ipak trebali da pratimo naš put, znači onaj put koji smo mi, da kažem, osmislili da je pravi put za skaliranje, za razvoj Ready CMS-a, a da sve ostale stvari dodatne kao što su, i to što si ti rekla, i investitori i neki feedbackovi i dalji razvoj, konsultacije. Mi smo imali mnogo mentora koji su sarađivali sa nama na Ready CMS-u i slušali smo stvarno sve koji su htjeli bilo šta da kažu i želeli da nam pomognu, ali mora se pratiti ono što zapravo nas vuče ovde i što nas zapravo motiviše da taj startup i dignemo na noge i da tu našu čedo, našu bebu pustimo u svet. I shvatam i tebe kada kažeš to da nekad jednostavno bilo svega previše i da su i ti komentari, neka se ljudi mnogo fokusiraju na neke negativne stvari, pa te povuku u neki pogrešan smer, a nekad kada ti neko da neki pozitivan feedback, ti nekako usmeravaš svoj startup ka tome. U stvari, ni jedno ni drugo nije dobro, već treba sve to uzeti sa jednom dozom rezerve, dobro razmisliti i onda pratiti svoj neki plan, svoj neki cilj, svoj neki put koji je... I ne shvatati previše lično. Mislim, to sad nije samo kod piča, nego u svemu u životu sa jednom rezervom, čuti, obraditi i ići dalje. Mislim, ovo sad non-stop se hvatamo toga jer nam je to neko zajedničko sećanje, ali jako intenzivno. I kada si u tako nekom intenzivnom programu, onda i ta moć procenjivanja i prosto puno je, mislim svega je onako na gomili, ali mislim da je dobar izazov za svakoga, tako da mislim da može da nam bude neka poruka svima koji gledaju da treba da se upuste i zbog tog networkinga u krajnjem slučaju upoznaš jako puno ljudi i
Eto, sigurna sam da je i tebi pomoglo to, mislim, kao što si i sam ispričao. Reci mi, da li ima nešto čega se nismo se dotakli tvoje treće firme ili možda to sad nisam iz naše priče, da li je ona interesantna isto da je predstavimo? Ne, treća firma, ja to kad kažem tri firme, to je jedna firma zvanično u Švedskoj koja je digitalna agencija. Digitalna agencija postoji i ovde kao posebna firma u Srbiji, tako da su to zapravo dve, odnosno ajde da kažemo jedna ili dve. I treća je Ready CMS, tako da su to je to. Šta je, Miloše, neka tvoja poruka i šta je možda eventualno što sam preskočila da te pitam, a vola bi da podeliš sa našim slušaocima i gledalcima? Što se tiče Founders instituta, uvek sam, kako smo ga završili, tako sam rekao da je ovo najbolja stvar koja se desila nama što se tiče tog startup sistema i funkcionisanja startupova. Mislim da svako mora da prođe i trebalo bi da prođe kroz taj neki sistem, odnosno taj neki program. Ne samo da li je startup i bilo koja druga firma. Mislim da dosta stvari nauči. Mislim da jednostavno taj mindset koji mi ovdje možda nemamo, a postoji, da kažemo, u Americi koja je onako nekako meka što se tiče startupova i svega prisutna. Tako da veoma velika podrška što se tiče Founders instituta svakako. Sa druge strane, opet, ne znam, vođenje posla može da bude veoma teško, može da bude veoma izazovno. Balans je, ja mislim, tu najbitniji. Ciljevi mogu da dođu pre ili kasnije, odnosno rezultati mogu da dođu pre ili kasnije, ali svaki dan je donekle u neku ruku i, da kažem, i borba i novi dan za sebe, tako da mislim da treba da ostanemo dosledni onome čemu smo postavili kao cilj i da guramo dalje samo. Upornost, a možda pre svega sa jednom dozom velikog poštovanja i prema zaposlenima, prema klijentima, prema partnerima i tako dalje. Da, to je nekako, se sećam da smo pričali da ti razvijaš taj odnos sa svojim klijentima do te mere da se i družite mimo posla, je li tako? Da, pa naravno ne sa svakim klijentom, sa nekima postoji veoma profesionalni odnos, dok sa drugim je taj odnos, da kažemo, u neku ruku malo opušteniji. To se zavisi od klijenta, ali ono što mi pokušavamo da pratimo je da i to u startu kažemo svakom klijentu koji dolazi do nas, je da mi nismo zaposleni, mi nismo samo izvršioci posla, već smo, da kažem, jedan eksterni tim koji treba da bude integrisan u već njihovo poslovanje i da smo tu, tako, i da smo tu za klijenta da mu pomognemo da ostvari svoje ciljeve. I jedino tako možemo da napredujemo i to je opet nešto što sam naučio u Švedskoj. A što nije, da kažem, izraženo ovdje. Ali to je taj odnos koji je zapravo najbitniji. Hvala ti što si doneo tu švedsku praksu u Novi Sad i u Naučno-tehnološki park danas. Bilo je zadovoljstvo ponovo te vidjeti i popričati malo i malo da me updateuješ. Želim ti puno uspeha u tvom startupu. Nadam se da ste naučili, odnosno sigurna sam da ste naučili nešto zanimljivo i iz današnjeg razgovora. Pratite nas i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!